to vas ne sjećaš sam. Evo, ja sam pokušao da se nagrdim i ali prije neki dan sam išao i kupovao, ušao sam u jedan second hand shop i rekao sam dajte mi najgrđiju košulju koju imate. I danas kad sam je obukao, ukapirao sam, Ivane, da se ti ovako spremaš slično, izlaziš slično, u grad. Slično, samo ti skočko ovako krava. Izlazite u grad, ovako je košulja. Da, skočko, ja samo kravata je malo možda diskutabilna. I onda sam ukapirao da sam potpuno promašio temu. Potpuno. Ne znam, možda promenim košulju na čas. Ajde se vratimo mi na još jednu temu koja je interesanta. Kad se večera, znači to završi, kad se naspavaš jutra, večer kreće akcija The Books of Knjige ponovo na anteni, je li tako? Opet, rudarski rad, svakog petka tačno u ponoć, antena M. Eto, drvimo, pričamo te budalaštine, a pričamo, a sve gore. To je nevjerovatno, umjesto da nema efekta. Nešto da prinosimo, da bude bolje stanje u zemlji, sve gore. Tako da možda, ne znam, da nas Darko otpušti, da možda krene nabolje, ne znam. Hoće li biti nekih novih segmenta, nešto što će biti drugačije od onog što smo slušali do sad? Biće jedan segment kad se u toku emisije skidamo goli. To je pri kraju emisije to kao šlag na torti. Drago nam je što to nećemo da vidimo, nego samo da čujemo. Eto, mislim da smo i ovaj... To odmah, evo vidiš, odmah kraj razgovor. Eto, čim kad pomenem, eto, ajde, šibaj ti, druže. Odmah je kraj razgovor. Dobro, ništa, ajde, slušat ćemo vas kako se skidate i gledat ćemo večeras pionirke u što kreće. Omladinke. Omladinke, da, pionirke su mlađe. Ali pionirke su nekad bile, ali to su sad omladinke. I starije juniorke. Hvala ti puno za... Naletite, što drugo da vam kažem. Doćemo, naravno, Grinić večeras i svakog četvrtka, a svakog petka, naravno, frekvencija antena, čini mi se, bješa 87,6. Za Podgoricu, a ove druge gradove nisam još popamtio. Dobro.